molim vas malo pažnje. Dobroveče svima, večeras otvaramo izložbu Svet u boji, 8. izdanje, u pitanju je međunarodna izložba, izlaže 64 autora. Inače, izložba je deo trilogije koju pored ove čine i Paralelni svet koja je bila pre ove, završena pre ove izložbe, i Crno-beli svet koji nas čeka na kraju godine. Meni je posebna čast i zadovoljstvo što se profesor koji je meni predavao na Fakultetu primenjenih umetnosti, kod koga sam ja diplomirala grafiku knjige, Jugoslav Vlahović, naš čuveni grafičar, karikaturista, ilustrator, šta ste sve profesore? Bivši muzičar. Muzičar, da, glumac. Prijavio i izlože sa jednim svojim radom i što će on večeras, evo je rad. Svetlo. Da, i on će večeras imati mali muzički nastup. Hoćete vi da kažete nešto ukratko? Izvolite, profesor. Izvolite. Hvala na predstavljanju. Ovaj moj mali muzički nastup biće nekoliko pesmica. Zapravo, zašto sam se ja ponudio da se nađem na ovoj lepoj bini, kad sam čuo ovu temu Svet u boji, da otpevam pesmu Colors od Donovana. Bila je popularna pre 60 godina. Ona, u svoj mediji muzički priča o bojama. To mi se uvijek dopadalo. Čak sam i na fakultetu hteo da napravim svoju jednu bibliografijsku knjigu i imam i skicu baš sa listovima u boji, ali nisam stigao, previše sam imao drugih obaveza, ali evo, tako da je ovo fina jedna prilika, multimedijalna, da to sve povežemo. Ja sam tada, još par stvari mi se, prisjećam se, tu u blizini Terazije 5 bila je mesna zajednica i ja sam svirao sa nekih 15 godina gitaru. Dobio sam od sestre koja je bila francuski đak, u Francuskoj je bila na postdiplomskim studijama, donala mi je onaj držač za usnu harmoniku, što je tada jedino Bob Dylan i Donald su imali, i takozvani protestni pevači, odmah me to interesovalo, ovo mladi, malo protestuju, nešto, i svirao sam tamo, mislim da sam svirao Colors od Dylana Blow in the Wind, i to sam morao da sviram po nekoliko puta. Ljudi su bili fascinirani što je to neko ima, to uopšte nije bilo jednostavno, to u radnjama i tako, ja sam to dobio, zahvaljujući sestri, taj držač za harmoniku, i to je bila jedna mala senzacija. Nagovarali su me da nastavim karijeru, da se zovem Jugovan, kao Donovan, ali nisam to prihvatio, već je postojao Simovan, to je jedan odličan gitarista i pevač koji je već isto svirao sličan repertoar. Kasnije je bio urednik Radio Beograda, sad je i penzioner, i on kao ja. Ali onda sam napravio i svoju grupu akustičarsku, prvu autorsku akustičarsku grupu Porodična manufaktura Crno hleba, možda neko i čuo, i gde smo svirali isključivo pesme moje sestre, tetke Maje Rado, i tako da najavim i taj album koji će izaći više njoj u časti, je preminuo nekoliko godina, to je nekakva istorija, imali smo jedan album i 3 singla, i ništa da ne pričam previše, znači nešto da, odsviram u boji. Posle toga bi još, bit ću slobodan da iskoristim ovu binu za još, kad sam već tu, još jednu pesmu, iz te ekipijere, prepoznaćete i možete da mi se pridružite. U refrenu poznaćete, po refrenu o kome se radi, a možda i treću na kraju, jedna malo poluautobiografska. Inače, kad sam već uzeo banku, pre neki dan sam čuo fin aforizam, kaže
kao umetnici preživljavanja imamo stalno samostalne izložbe. S tim aforizmom da otvorimo ovu